još? Meni se žuri. Šta se žuri? Ha? Šta se mestići sve? Da, naravno. Pesma je jedna vrlo provokativna pesma, zato što sadrži teme koje su za ove prostore veoma poznate, međutim nikad nisu bile tako spakovane, zato što, nažalost, postoji mnogo malo ljudi koji može perverziju da spakuje na kulturan način, a to ne izgleda seljački i srpski. Sreće, pa Filip to može da iznese i naše, to je splatio prave ljude da mu to naprave ko što treba. E, pesma je nešto što ljudi ne očekuju od mene i već sam isprobao kao par ljudi koji znaju dobro moj stil i pustio im novu pesmu, tačnije nove, ima ih dve. Ova koju sad snimamo je neočekivanija i uglavnom ljudi ne očekuju da će ovako nešto izbaciti. U smislu i žanrovski, a i onako tekst je dosta slobodan i da kažemo da možda je i ekstazivan. Što svoje srce dajem na tacni, zbog tebe noćas bio bi u kazni. Sve mi zabrani, dušu mi rani, a kad smo sami, tad padnu parabani. Klekni puzi, moli, popusti se, ne boli. Klekni puzi, moli, prepusti se, to volim. Mogu ja tamo da sedim i ova? Gledaj, snimit ćemo više varijante, pa šta ti se sviđa? Prvo, snimaš jednu s jaknom, jednu na pola jaknu i jednu gol. I onda izabereš samo, možemo i da svičamo, kao blic. Pa ideja za spot je idemo sa nekim, imat ćemo neke malo kao okultne elemente, malo smo se ubacili pošto ima jedan deo sa horoskopom što se tiče teksta, pa onda meni palo na pamet da ubacimo neke tarot karte i napravimo kao neke segmente u spotu, neke delove, tako da bit će svakako zanimljivo. Nije sad nešto preterano zahtevno produkcijski, ali definitivno ideja, mislim, nešto što niko još nije snimio. Znači, bit će viral. Daj Bože. Ne znam da me ovo zamara ili me zavlja, ali ja sam ovde nagrada. Ajde dođi, nemoj da se samo kažnjavaš. Druže, kad dođemo kod Alekse tamo, kad ja legnem na onu ležerku, sam... To je to, tu ću ti naći. Sam ću ga ostaviti. Tu ću ti naći. Sale danas jako stvari drži pod svojom kontrolom, svojom rediteljskom palicom, tako da ja sam prezadovoljen danas. A šta da radim? Plaćam ga da ništa ne radi. To je, on je plaćen da ništa ne radi, on samo kaže, on samo naređuje. Oni, ako ispadnem debe u toj kameri. Ali znaš što najgore znaš. Ruka oko vrata, da je pala maska, vidim ti u pogledu. Što bi bila tajna, da škorpija i vaga dele istu postelju. Klekni puzi, moli, popusti se, ne boli. Klekni puzi, moli, prepusti se, to volim. Tri puta je hladnija nego u bazenu. Aleksa, imaš kekler. Šta sam ja onda, sadista ili mazohista? Ozempek, to je strašno. Postoješ dijabetičari koji ne mogu da kupe lek i onda dođe neka debela, koja nije ko ja, i dođe i pukne se i onda postane mršava, ali džaba je to nekim ljudima zato što čak i mršava si zla i ružna i bila. Odvrtno. Kad?